Raspričavanje. Raspričavanje. Klabing, filmovi, serije, galerije, noćni život, svirke, klubovi i diskoteke. Problemi i životarenje omladine u Leskovcu. Redovno gost u studiju. Raspričaj se već jednom. Raspričavanje petkom u 7 popodne. Samo na Radio Leskovcu. Imamo gospodine Rambo na vezu. Halo. Laži. Važi. Dobro večer, Rambo, Dragan iz Radio Leskovca kraj telefona. Tamara je pored mene, ovaj, gde ste vi? Jeste na napadnoj radi? Evo, ovi me već uključuju, oprosti, molim te. Da, ajde, živio, hvala ti, čao. Halo. Halo, halo, da, uključili smo te već. Već si u programu, Dragan iz Radio Leskovca kraj telefona, da se predstavim, pošto se nismo ovako počuli lično. Reci mi, jesi ti na napadnoj rampi negde? Prošli smo. Gde ste došli? Naplatnu nakon izlaska iz Niša. Aha, imate još jednu naplatnu rampu, ili ste imali sitno? Prošli smo nju, nju smo prošli. A nju ste prošli, dobro, vi ste za nekih desetak minuta u Leskovcu, ali nema veze, evo, uradit ćemo tonski ovako fono razgovor. Reci mi, da li misliš da je vreme da se omladina uozbilji u našoj zemlji? Ja to moram da te pitam, mislim sam prvo to da te pitam. Pa vreme je da se svi uozbilje, pošto ovaj... period lagodne klime koja je donosila prirodno obilje, puno prijatan život izgleda da prolazi u tom smislu što je klima nezgodnija, morat ćemo više da se trudimo da bi imali šta da jedemo. Jel? Prosto to je jedna prirodna neminovnost i šta da radimo. Ne znam da li ti znaš, izvini što te prekidam, da je tvoj koncert organizovan u okviru kampanje za zdrave navike. To je promocija projekta omladinskog zdravlja. Kako da ne znam, pa valjda sam provjerio za šta sviram. Da. Šta su to zdrave navike? I kako je to omladinsko zdravlje? Šta bi to pre svega trebalo da bude? Za početak najvažnija je stvar šta čovjek radi u svom životu. Stara grčka poslovica kaže ono si što radiš. Da. Dakle, nisi ono o čemu misliš ili ono o čemu pričaš, nego baš ono što radiš. U tom smislu najoptimalnije vrijeme koje mladi čovjek može da provodi je da se obučava i priprema za neki posao koji će raditi u budućnosti. A nema tu neke eko akcije, reciklaže smeća i to ono što visi po tvom sajtu? Pa dobro, to je jedna sveobuhvatnija akcija koja se ne tiče samo mladih, tiče se i starih, jel? Tako ne treba ljude da čudi što ja kao javna ličnost se upuštam u te društveno korisne akcije. Prosto ko će ako neće ljudi koji su za koje se zna da se time bave, u tom smislu to je moja društvena odgovornost, šta ću, da sam doktor po zanimanju, liječio bi ljude ovako, pošto sam po zanimanju svetski mega car, onda moram da se bavim svim aspektima parohije u kojoj se nalazi. Jesi ponovo usisivač za Leskovac? Ako nisi, pozajmićemo ti, pošto ima ona legendarna priča o tebi kako na Bini pustoš usisivače, ono, i to ti je ceo kod. Pa nije, to je istorija, jedna od priča koja je doživjela svoju devijaciju tokom vremena. Jedan od mojih prvih koncerata je bio koncert za 28 usisivača, a poslije je to doživjelo određen, znaš, kad to ide od uva do uva, onda, vjerovatno ni Marko Kraljević nije oro drumove, pa je na kraju... Na kraju ipak orodom, da. Jednom prilikom se izjavio da je razlika između Beograda i gradova u unutrašnjosti Srbije, da se ta razlika smanjila, da ta priča o Beogradu i unutrašnjosti da je pase. Da li putuješ stalno po Srbiji, da li zaista misliš tako? Naravno, da, svakako. U čemu se to smanjilo, zašto to pase? Pa zato što je optimalna veličina grada po svim parametrima 200.000 stanovnika, a Beograd je odavno to premašio, u tom smislu se Beograd sada funkcioniše po krajevima grada, jel? Znači imaš Novi Beograd, pa imaš Vračar, pa imaš Dorćol, pa vamo tamo i gle, čuda. Stvarno svaki od tih krajeva funkcioniše tako što u stvari u njemu otprilike ima 200.000 stanovnika i koji je organizovan po tom principu. Je to zato što su skupe ove kartice za prevoz u Beogradu? Ne, nije zbog toga, nego se jako mnogo vremena gubi na prevozu. Ti
ist jednako košta karta za jednu stanicu da pređeš ili ideš s kraja na kraj, ali je potpuno besmisleno da ti trošiš dnevno 3 sata, 4 u prevozu sa jedne tačke na drugu, zato ljudi funkcionišu tako što se opredijele da žive i rade u jednom kraju, jel? Da, da. Ja sam događa se, imaš ljudi koji nisu po 20 godina otišli u neki drugi kraj, jel? Kao moja tetka, recimo. Ajde. Sad ceraka nije sišla u centar, ne znam nijakoliko dugo. Eto. Ove, teo sam da te pitam, malo pripričam sa Tamarom ovde u studiju, ti u Leskovcu nisi bio nekih dobrih 10 godina, ako ne i više. I da li smo ošte svestan koliko je samo na Facebooku, recimo, ljudi potvrdilo ovo dešavanje u garaži večeras i da će doći. Negde, čini mi se, preko 300 ljudi iz svih krajeva, samo na Facebooku potvrdilo da će doći na tvoj koncert. Pa dobro, ja mislim da je mnogo bitnije šta se u nekoj kafani dogovorilo nego na Facebooku. tako da, isto tako kao što na Facebooku ne možeš da dobiješ dobar leskovački roštilj. Da, da, da. Internet, bez obzira koliko je genijalan, ipak ograničen za određene ugođaje, jel? Da, tako interneta stvarno neke osnovne stvari ne možeš da radiš. Dobro, samo za kraj evo da te pitam, da niste već ušli u Leskovac, niste? Molim? Niste još uvek ušli u Leskovac s tim autobusom? Evo, mislim da ćemo svakog momenta. Okej, okay. I ovako, mi imamo ovde predloge za hit nedelje, prvi predlog je Ana Stanić, drugi predlog si ti i Ellen Hit, treći predlog Madonna, četvrti Sil, za koga glasaš? Pa ja bi najviše volio kad bi vi nabavili moju novu ploču i skinuli ta Ellen Hit sa liste i stavili nešto sa moje nove ploče. Don Quixota recimo, a? Pa ili Urbano, evo pričali smo o gradu, sad možete da pustiti. Urbana. A inače normalno da ću da glasam za sebe, nisam lud da glasam za nekog. Odlično, odlično. Svaka čast, hvala ti puno što si se javio. Ja sam stvarno volio da se lično upoznamo drugi put ili večeras na koncertu. Hvala ti puno. Dogovoreno, zdravo. Ćao, ćao.